Ja sam pravi čokot i otac je moj vinogradar. Svaku lozu na meni koja ne rađa roda, odseći će je. I svaku koja rađa rod, očistit će je da više roda rodi. Vi ste već očišćeni rečju koju vam govorih. Budite u meni, ja ću u vama. Kao što loza ne može roda roditi sama od sebe, ako ne bude na čokotu, tako i vi ako na meni ne budete. Ja sam čokot, a vi loze. I koji bude u meni i ja u njemu, on će roditi mnogi rod, jer bez mene ne možete činiti ništa. Ko u meni ne ostane, izbacit će se napolje kao loza. I osušit će se i skupit će je i u oganj baciti i spaliti. Ako ostanete u meni i reči moje u vama ostanu, šta god hoćete, ištite i bit će vam. Tim će se Otac moj proslaviti da rod mnogi rodite i bit ćete moji učenici. Kao što Otac ima ljubav k meni i ja imam ljubav k vama, budite u ljubavi mojoj. Ako zapovesti moje uzdržite, ostaćete u ljubavi mojoj. Kao što ja održah zapovesti Oca svog i ostajem u ljubavi njegovoj. Ovo vam kazah, da radost moja u vama ostane i radost vaša se ispuni. Ovo je zapovest moja, da imate ljubav među sobom, kao što ja imadoh ljubav k vama. Od ove ljubavi niko veće nema, da ko dušu svoju položi za prijatelje svoje. Vi ste prijatelji moji, ako tvorite šta vam ja zapovedam. Više vas ne nazivam slugama, jer sluga ne zna šta radi gospodar njegov, nego vas nazvah prijateljima, jer vam sve kazah što čuh od oca svog. Vi mene ne izabraste, nego ja vas izabrah i postavih vas da vi idete i rod rodite i da vaš rod ostane, da šta god zaištete u oca u ime moje da vam da. Ovo vam zapovedam da imate ljubav među sobom.